čućete večeras, to će biti ne lake, ali racionalne i dobre mere koje nam donose budućnost. A trebalo je panika da hvata sve one kada smo trošili ono što nismo zaradili i koji su zemlju vodili ka bankrotu. Danas je Srbija mnogo, mnogo, hiljadama milja daleko od bankrota. Danas je Srbija može da se zaduži neuporedivo lakše, neuporedivo brže i neuporedivo bolje, iako su nas doveli do duga koji danas imamo, nego što je to mogla da učini pre 2, 3, 4 ili 5 godina. Dakle, to je zato što Srbija vodi predvidivo. Pitanje ruskoj strani upućeno ne nama, prosto. Ne znam šta je, pretpostavljam da su to ti njihovi neki odnosi u koje ja ne bih ulazio. Ali sve što je rekao da je gospodin Kirby traži uvođenje sankcija, nije. Da on vrši neki pritisak na nas, ne vrši. Stvarno je reč o dobrom čoveku i odličnom ambasadoru. Dakle, to ne možemo shvatiti kao da je to poruka da Srbija daje podršku. Nemojte vi da brinete, ima ko da misli o svim porukama. Ne sekirajte se, Srbija je na dobrom putu i sve će vam biti najbolje. Muhamed bin Zajed dolazi danas u Beograd da razgovaramo o važnim i velikim projektima. I uvijek je dobrodošao.